Gradonačelniče! Gradonačelniče! Imamo veliki problem u saobraćaju, veliki problem. Gradonačelniče! Gde je? Protestuje protiv Vučića. Strani investitori čekaju. Na sastanku opozicije je. Sednica gradskog veća. Na sastanku je sa Jeremićem i Jankovićem. Gde je on? Sastanak je o budžetu. Sa tajkunima. O svom budžetu. Sastanak u vezi gradskog metroa. Nije tu opet nešto protiv Vučića. Ovo je nešto što ne sme da nam se dogodi. 4. marta treba da odlučite da li želite gradonačelnika koji je posvećen uspehu Beograda ili gradonačelnika kome je stalo samo do sebe i sopstvenog džepa. Zato što volimo Beograda. Obezbeđenje.